za drugari, dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo da učimo srećka na povodac. Mi smo ovu njemu kupili, kao što vjerojatno znate, imamo ovu ogrlicu za njega. I uzeli smo mu ovaj povodac, jako je sladak, isto je plavu zola i jako je rastegljiv, tako da on može povuče, a i mogu da mu zakočem, tako da vidjet ćemo kako će srećko reagovati na to, da nađemo srećka. Znači, ovo je moja micika, nju ne znate, vjerovatno, tako da... Pa ne mogu! Ugojiš! Koliko mu lepo stoji ova ovina da se kupamo prava. E sada... Evo ga! Ne grizi to. Otpušteno je drugari sve, ne brinite ništa i ogrlica jako otpuštena, bukvalno spašće mu sa glave. Ali on ovo grize. Srećko, to nije za igranje. To ti šetaš s tim, razumeš? I onda mi tako sjetamo, idemo do podanici, idemo svuda, znaš? On će to izgristi, ko da gledam. Drugar, ja mislim da će on ovo izgristi. To sjeti s tim! Sjećko! Neće da ustane. Gari, on neće da ustane, on jednostavno legao i on ne želi da ustane. Vidite da se to zove. Bili neku grančić. Ajde čak, ajde šetam ovako. Ajde. Gari, ja ne znam kako će on naučiti na ovo iskreno. Zato što je on lud. Jesi ti lud, jel? Jesi lud, bebo? Ajde recite, sad iskreno ste. Jeste vidjeli kad lepšu mačku od mog srećka? Jel? Necim, reci čao drugari, čao! Ali vrućina, još im greje ko furun. Kako ćemo mi tebe naučiti, a? Gabi, kako da naučim srećka, zato što onda možemo da idemo svuda zajedno i sve, ali jako teško, zato što ovo me prvi put smo zakačili povodac. Nema se nešto ni ogrlić, to smo kupili ako se ponovo izgubi, da znaju da je nečiji. On mora u svaku čođi da bude. Ovo je moj drugar, Benjamin Mašlin. Njega već znaš. Dok te gurno. Moram. Ajde dođi se, ško? Dođi kod nas. Dođi, reci. Reci mi dođi. Ali prelepo da stoji. Samo što on drugar je jedna stvar. Da sam viđala, da maš te ko stavi. A, mama! Odiš, nemoj. Kad mačke stavite na povod, da oni samo legu, da neće da hodaju. I to je slučaj sa njim. Tako da, pogledajte. I opet leži. Eno je Benjamin grize. I Benjamin uzme. Šta radi on? Sve sve tako. Ti moje ovo grizeš. Benjamin. On je tako blizu, razumeš? Jaj! Ja imam rješenje.
bazeni kako si na povatac. Ovako. I onda i ovog što se ode ima pola metra. Ja njega lepo uzmem. A, ujeda me! I mi ovako idemo. Jel možeš, Srećki? Malo smo se umrsili, ali nema veze. Ajde, idemo mi, čao. Ovo su nam drugari. Gde toga šeta čovjek? Zna. Srećko! Neće ovo ići ovako, zakupovala za džabe. Ovo je prvi put. Biće i drugi deo. Ako mi jedino mama kupi neko malo kuće, i on bija mume. On bija mume. Benjamine, imaš veliko dlako, dođi. Dođi. Ne znam za kaj ću mu za dlako. Eto, seoj. Gledajte što sam ga naučila, gledajte sad. Čekaj, ovo se sve ubilo. Gledaj sad, dođi. Dođi, vidite, znaš što znači. Sedi. Gledaj sad, daj šapu. Šapka. Jel ima neko ovako ludog psa se mene? Srušio. Benjamine, ti srušio. Nema. Kupila sam mu i povodac koji je naravno pokidao, posto kao što vidite, ovo je međed debeli, tako da on kad povuče više voda od mene nego ja njega, jel tako? Zato ću mu kupiti novi i onda ćemo i Benjamina ponovo da učimo da na povodac. Ti, što mi ignoriše, brate? Pa kad dosadno. Ja tebe volim. To je bilo to, ja sam čekla ponovo. Ja ću da pričam u pozadini, da ne bude monotonija. Ja sam mislila da će ovo bolje proći, da će on da... Da će on, ove, kako se zove... Da lepo šeta. Gle ga! Ođe, ođe, ođe. A, to je moja ruka. Joj, kako mi ćapićamo! Sigurno znate one miševe što smo kupili Srećku, e pa da vam dam jedan update da je Srećko njima otkino sve repove. Ne bi opušću po repove tako da nema više, a mislim da će ova lutka još malo da izgubi kosu. Što je imala, imala, sad će biti ćelala. O, Srećko! Srećko! Niko kaže da psi ne mogu da budu ljubomorni u plažu, zato što moj Benjamin je to ljubomoran kad ja diram Srećka, kad ga mazim ili bilo šta. Znači to je toliko ljubomorko da zadnjim nogama stane na njih. Znači ne. Benjamin je. Kad bi on njega? Pa, vidi ga kako stane. Cici? Čekaj, znači. Katastrofa. A, evo, krenulo odmah krv. Vidi ga, vidi ga. Ovo vam je čudovište jedno malo. Koliko on god izgledala slada, konj je jedno malo čudovište, bre. Evo doć, ne ljube pa mi. Glavni glumac nam je pobegao. Glavom bez obzira. Bez obzira i glave. Bez i glave. Ali tu je beba mi. Tu je beba, tu je beba. Šta nema za tebe? Pitaj što imaš za mene. Kako je ovo? Ti moj lijepi, gdje lijepi? Tući. Oči moje. Jeste vidjeli psa koji jede suncokret? Niste? E pa evo, pogledajte ga sada. Zašto, Benjamine? Ne razumijem samo zašto jedeš suncokret. Suplašio malo.
nabijate. Ajde, javi klip. Recimo, čao drugari, imamo se u sljedećem klipu. Hvala što ste bili u ovom. Kupite like, kupite subscribe i kliknite zvonce na naš kanal ako želite još videa sa mnom. To smo mi, inaki, da, to sam ja, to smo mi, inaki, da, to sam ja, to smo mi, inaki, da.